za Španiju postoji dosta letova, iz Španiju i Italiju dosta letova iz Temišvara koji su jako povoljni, takođe neki letovi iz Skoplja. Španija ima super letovi i iz Zagreba. To su evropske destinacije i relativno su blizu i letovi obično nisu preskupi ni sa jednog aerodroma, ali razmislite, prosto istražite, napravite neka ukrštanje, jer vrlo lako može da se desi. Način na koji se formiraju cene karata nije uvek logičan i postoje situacije u kojima se određeni aerodromi subvencionišu i lako može da vam se desi, recimo, ono što sam ja istraživo nedavno, let za Buenos Aires. Let iz Beograda, koji je, da kažemo, Beograd, Istanbul, pa sad ide dalje, Sao Paulo, Buenos Aires, je bio, da kažemo, ne znam, 1200 eura. Isti let iz Beča je bio 700 eura. To je razlika koja je dovoljno velika da možda ima smisla napraviti tu vrstu iskoraka.